Dobar dan, 16 časova, a ja vas pozdravljam srdačno po prvi put u novoj 2018. godini uživo iz studija televizije Zona Plus. Želim vam, možda zvuči kao floskula, sve najbolje u novoj godini. To sve najbolje ima mnogo teže značenje od onoga kako zvuči. Pre svega zdravlje, a onda i prosperitet na svim poljima života. U odnosu na zdravlje, ostatak hijerarhije izgradite sami, prema sopstvenim željama, ciljevima, planovima i motivima. Pre samo nekoliko godina, kad bi mi ljudi čestitali novu godinu i poželeli prvo zdravlje, pa onda sve ostalo, ja bih se onako naljutila. Zdravlje se podrazumeva, rekla bih. Dajte neku konkretniju želju. A onda život nam nametne neke situacije i okolnosti, nekad i one za koje mislite da se dešavaju uvek tamo nekom drugom, pa promenite taj stav, zamislite se nad sobom, svojim životom i sudbinom i jednostavno osvestite sve. Osvestite sebe, osvestite svoje motive, svoju egzistenciju u materijalnom i duhovnom smislu i shvatite da nije sve onako kako izgleda. E vidite, posle samo nekoliko godina shvatila sam da je upravo zdravlje to što treba prvo poželeti sebi, svojim najbližim, prijateljima i društvu u celini. Ali možda su nekad potrebna životna iskušenja da shvatite svu težinu, odnosno značaj tih prvih želja. I možda će mnogo ubedljivija u narednih sat vremena od mene biti moja gošća, dobitnica prestižnog gradskog priznanja nagrade 11. januar, gospođa koja je tog dana, kada je preuzimala tu nagradu, održala toliko dirljiv govor da je u prepunoj sali oficirskog doma u Nišu mogao da se čuje svaki insekt, verovali ili ne. Takvu priču ćete čuti i danas u emisiji Život preko reda, jer moja gošća je profesor doktor Slađana Filipović, najpoznatiji onkolog, smem tako da kažem ovako, kao neko iz... Nemam džepove za tolike komplimente, pa da ne preteram. Hvala vam na pozivu. Bilo mi je zadovoljstvo i privilegija da budem na vašoj televiziji. Hvala vam, doktorka. Ja vam od srca čestitam na ovoj nagradi i još sam pod utiskom kada je reč o govoru koji sam pomenula na početku, a koji ste vi održali tog dana. Zapravo... Hvala vama na čestitkama. Ja sam se iskreno mnogo obradovala. Ovo je prva nagrada koju sam ja dobila u karijeri. Nikad nisam dobijala nikakve nagrade i mnogo se radujem. Inače, se radujem životu uopšte. Ali ovo me je nekako toliko ponelo, reči nemam da opišem, koliko sam zahvalna što su prepoznali i ovaj rad. Naravno da ima sigurno i boljih i oni koji su i pre mene zaslužili pa nisu dobili ili isto tako zaslužuju ovog trenutka. Mnogo sam srećna što sam ove godine ja dobila ovo prestižno priznanje sa kolegom književnikom i sa dve škole. I jako sam ponosna da je grad onako dostojanstveno priredio svečanu akademiju koja je imala meru svemu. Sva impresija stoji. Oni koji su putem medija mogli da čuju vaš govor, mogli su takođe kraj malih ekrana, to pouzdano znam od strane stotina gledalaca koji su naknadno gledali događaj na televiziji, da su zaista uz svu jezu koja je bila prisutna i u oficirskom domu preživeli vaš govor. Bez papira, u rukama, pred mikrofonom, u govoru koji je dirljiv, pun empatije i pun iskrenosti. Koliko zapravo treba života da prođe, da imate svu tu snagu i svu tu slobodu i mir sa samom sobom kad priznajete svoju sudbinu pred stotinama ljudi? Kako više pričate, ja imam utisak da
ja vama nisam mnogo neophodna u ovoj emisiji. Vi ste tako dobar poznavalac ove oblasti, zaista ne laskam vam uopšte. Jeste potrebno, i to stvarno i mislim, da sam ponosnija na sve ono što sam izdržala u životu, nego na ono što sam postigla. Život stvarno može da bude toliko nepredvidljiv i mnogo je pametno ono što su nam pričali, ma živi današnji dan. Ne vraćaj se šta je bilo juče, ne planiraj šta će biti sutra, radi najbolje što imaš, voli sebe ako umeš da voliš sebe. Ja nisam to umela, naučila sam. Sve može da se nauči. I raduj se životu. Dok god se smemo, mi smo stvarno živi i to treba da učimo. Žao mi je sad kad vratim godine, a mnogo ih imam, pa je mnogo teško da ih baš toliko vratim, 65 godina nije lako vratiti. Prvo mi je žao što sad mislim da to više nije tako, da postoji škola za roditeljstvo. Da mi i naši roditelji iz najbolje namere, ja kao roditelj, verovatno i mnogi drugi, iz najbolje namere, mnogo šta u odrastanju dece učinimo pogrešnim, a posle ih to debelo košta u životu. Ne mislim tu u ovom trenutku, niti se to odnosi na moju porodicu, na razvode u porodici, na takve neke drame. Mislim na taj odnos prave bliskosti sa detetom u smislu da se igramo sa njim, da ga volimo i da ga podržavamo. Sve drugo će ići spontanije. A mi smo mnogo puta, ja, potiskivajući, to ću kasnije, imaću vremena za dete, sad moram na specijalizaciju, sad moram na doktorat, sad me tamo čekaju pacijenti, ovamo studenti, a tamo nauka, a na fakultetu doktoranti i magistranti. Kad sve to stavite u jednu vreću, to je preteško da se nosi, imate utisak da sve postižete, a kasnije, kad sve to slegne, vidite, kad imam dete, pa bih to bila moja prva poruka našim mladim bračnim parovima pre svega i onima koji već imaju malu decu. Dete se vaspitava od nula do treće godine života, najviše do pete. To sačekaću, pa ću kasnije da ga vaspitavam, je strašno pogrešno, ali ne radi se. Ja imam vrlo vaspitano dete i na svu sreću da je moja ćerka jedinica imala takve okolnosti da živimo u zajedničkom domaćinstvu sa mojim roditeljima i stvarno smatra moju majku jednim živim anđelom i danas, iako je preminula, zato što je to žene znaju, zato ne treba fakultet. Zato treba osjećaj i stančan i treba vreme da se posvetite na pravi način. E, ta škola za roditeljstvo bi to značila. Ne, dete je tu, ali ja moram sad ovo da radim, a ti gledaj video igrice i crtane filmove. To je pasivna prisutnost, to ništa ne znači. Odatle krenu različite frustracije koje dete obrađuje na različite načine, a kasnije u životu, a ne daj Bože, da se porodice rasturaju u tom periodu. Akademik Vladeta Jerotić, koga zaista ja mislim da svi izuzetno cenimo, a on je moj idol, decenijama, ne znam da li postoji neka knjiga, verovatno postoji, on je mnogo pisao, da nisam pročitala, ali većinu jesam, lepo kaže: gledajte da se volite bar prve tri godine, pa posle kako hoćete. A ako morate da se razvodite, sačekajte da prođu te prve tri godine, a ako se tad niste razveli, sačekajte da dete izađe iz puberteta.
Da. To sve može da delo ima i tato i mamu i mi smo civilizovani i sve će biti ovako i onako, ali to nije tačno. A vrlo često se rukovodimo time da je dete u tom periodu malo i da to prosto je najbolje ako uopšte treba praviti takav rez u životu, napraviti baš dok je dete malo i dok ne zna da... Treba nam škola za roditelje. Mnogo toga, ja bar nisam znala, možda neki drugi znaju, ali većina mojih kolega sa kojima sam razgovarala i prijatelja, isto sad tek učimo kad, dobro, nikad nije kasno. Lestvice koje treba da pređemo su beskonačne. I to svaki dan mora da se radi na sebi, to nije floskula, to je stvarno istina. I da prepoznamo, mi znamo šta je dobro u nama. Ali da se upoznamo sa sobom, da vidimo šta je loše, tu smo malo teži na tome, a u stvari tu je poenta. Pa da radimo na tome da svakim danom budemo bolji. Jedna jevrejska izreka kaže, ako ne budemo bolji, svakako ćemo biti gori. Pa zar to nije dovoljno? To se malo, i stvarno, najvažnije u životu, a i za decu, i za nas same, da upoznamo sebe. Sve drugo ćemo naći online, kao što znate. Ali sebe moramo da upoznamo. Kada ste se vi probudili? Odlično pitanje. Pitao me je doktor, akademik Jedrotić, kad sam se ja razbolila od raka dojke 2009. godine. Koleginice, zašto ste izabrali baš da se razbolite od raka dojke? Da. Ja sam se mnogo naljutila. U smislu, šta kažete, ja koja se bavim rakom dojke ceo svoj profesionalni vek, pa imam ćerku koja je takođe doktor i upisala je medicinu da bi se bavila onkologijom i bavi se rakom dojke, kako možete uopšte pomisliti zašto me to pitate? Posle dugogodišnje psihoanalize, ja idem na psihoanalizu 5 godina kod najboljeg na ovim prostorima. Nisam ja ta koja će suditi dalje o najbolji, ali po proceni akademika Jerotića, on jeste u ovom opsegu gde mi živimo. To je doktor Nena Cvetković. Ja sam zaista, kao i mnoge druge žene, kad se radi o raku dojke, izabrala svoju bolest. Ali zašto? U svakom slučaju, to deluje, to je ozbiljna dijagnoza naravno, ali sa rakom generalno, pa i sa rakom dojke, može da se živi vrlo kvalitetno i da zaista se doživljava i radost i sreća i da se ta bolest primi i nosi adekvatno. A može i drugačije. Ali je izvesno da će rezultat lečenja, sve skupa, biti neuporedivo bolji ako to uspemo da je prihvatimo i da je stoički nosimo, ne potiskujući je, jer je to nemoguće. Pa šta to znači? To znači da saopštenje dijagnoze vi imate rak. Ja sam sama sebi dijagnostikovala rak, pa nije imao ko da mi kaže. Sama sam sebi pričala i sela da se dogovorim sa sobom šta će, kako. Znači alarm. To znači da debelo treba da poradimo sa sobom i da vidimo šta to u životu od najranijeg detinjstva, šta možemo da se setimo, pa do tog dana, a i kako ćemo kasnije, nismo radili u skladu sa sobom. Nije zato što i ja imam rak. To je istina i postoje veliki broj studija koji to potvrđuju. A to je da generalno od raka uglavnom oboljevaju dobri ljudi. Znači sad ne govorimo samo o raku dojke, nego generalizujemo... Sad govorimo generalno, postavimo samo o raku dojke. Znači oboljevaju najčešće. Dobro, svako ima i dobar i loš, nema idealno. Kod nas je i galeb i gavran. Međutim, preovlađuje dobro. To su ljudi koji su spremni da potiskuju sebe do neverovatnih granica. Znači, da
za svaki konflikt u porodici, s prijateljima, na poslu, prećute, prevaziđu, jako pogodi to sve, posebno kad mnogo, neki puste krivi, pa treba kažem, kriv sam, pogrešio sam, izvini, ispravit ću. Ali ako nisam kriva, zašto onda sebi stavljam tu krivicu? Da li su to žrtve? Ne, to nisu osobe koje će kukati. Mene svi maltretiraju, ja sam proganjan, mene niko ne voli. To su osobe koje će uz osmeh da nose svakakav problem, koje će na uvredu da odgovore, da se sekiraju kao da su, kao da sam ja nekog uvredila, ne taj mene, pa ću se sekirati ceo dan i noć i jedva ću čekati da svane dan da nekako izgladim odnose sa tom osobom. Kroz sebe pričam o mnogim takvim obolelim od raka. To su ti. Zatim, ako vam neko kaže da treba da večeras dođe kod vas, a vi krećite stan, taj treba i hoće da spava kod vas. A blizak, to vam je, na primjer, brat ili sestra. Mnogo je zdravije da kažete ovo fino i volim da te vidim, ali mi ovih dana krećemo i mora da nađemo neki drugi termin kad ćete da dođete, ako nisu da ste. A ne da se izoduševite, što ste se oduševili, milo vam je, ali ništa od toga ne kažete, nego sve uradite da vratite stan u početni početnu poziciju, primite goste pa ćete nastaviti kad oni odu. Malte ne i da ne primete da tu nešto, pa da se oni sekiraju, da su vas nešto deranžili. To je pogrešno, totalno. Zatim, a vi imate neku, vi ste isplanirali svoj vikend, i, a zabavljate se za, na primjer, devojka i momak u pitanju. Ranije to bilo, uglavnom su to muškarci radili, a devojke se skidale kao sa aufingere, pa izlazile i visele pored telefona da ih pozovu. Sad je izgleda se malo situacija promenila, pa više to rade muškarci. Drago mi je jako, predugo je trajalo ovaj period. Ali bi najbolje bilo da bude to neka sredina. Pa kad je pozove i kaže, ej, jel možeš ti u pola osam, a pre pola sata je kazao kako slagao nešto, pa neće uopšte da izlazi, ili tako? A ona odmah, pa se spremi. Ne, treba da kaže, ne. Autentično treba se ponašati. Ne, sad mi se ne izlazi, nisam više raspoložena. To znači da treba da budemo svesni sebe, svoji i svesni svojih prioriteta. Tako. Mnogim osobama to neće biti lako. Evo, sad vam ja pričam kao neko ko se promenio, ako je moguće da se promeniš, ne možeš 100%, ali 98% to je ta promena. Bravo. I to su krajnosti, pazite, na jednom kontinuumu koje su potpune suprotnosti za neverovati. S tim što ja želim da našim gledaocima dokumentujemo da te promene nisu lake. Zašto bi neko morao da ima okidač u svom životu? Ja sam lično imala okidač. To je bila jedna tragedija u mom životu koja mi je izmestila prioritete, preokrenula tu piramidu i hijerarhiju na glavačke. Zapravo, ne na glavačke, nego baš onako kako ona treba da izgleda. To me je naučilo da volim sebe i da poštujem sve postulate o kojima vi govorite. Bravo. Ali to me je sve život naučio, pozitivna psihologija, literatura i snimci na internetu kontinuirano. U stvari, to je rad kontinuiran i rad na sebi može da nas nauči. Ali kako ćemo mi sada gledaocima jednostavno, kako ćemo uspeti da ih ubedimo da je potrebno da revidiraju svoje prioritete, da ne čekaju da im se desi nešto traumatično ili tragično u životu, pa da se onda zamisle nad sudbinom? Pa je ovako. Mislim, niko nije najpametniji. Ja bih, mi mora da svako priča kroz svoje iskustvo, je tako? Da. I kroz literaturu, a i ta rad, konsultovanje literature, predavanja na YouTube-u, beskonačno ih ima. Ja sam jako protiv ovoga, life coach, ovo ono. To je tetrapak, to nije to. Psihoanaliza je suština, znači ozbiljan pravac u psihijatriji i u, znači, nešto što ima
fundament što ima naučnu osnovu. Behavior pravac takođe. Znači, dobro, da li vi govorite onda o psihoterapiji generalno ili baš o pravcu psihoanalitičkom, Freudovom? Sad govorim u ovom smislu kako da se resetuju, kako da dožive, to je preumljenje, metanoja, kako da se preume, da budu, da žive nadalje u skladu sa sobom. A ima veze sa rakom u ovom smislu. Kad se osoba obolela od raka, u ovom slučaju ja, toliko preumi. Mene ne prepoznaju ni najbliži. Kakva sam bila ranije i kakva sam sada. Možda mislite koja je ta promena. To se zove metanoja, to se zove preumljenje. A ima za cilj da toj novoj slađani, taj rak koji je pripadao onoj staroj, više ne pripada. Vi se znači faktički distancirate od toga, jednostavno ne odbacujete. Vi ga ne pokrivate. Vi ste se promenili do te mere. Svako zna šta treba da menja. Sad ću vam reći, vi kažete kako će oni da znaju ako nisu doživjeli neki slom, da će Bog da niko ne doživi. Međutim, retko život... Život nije vezan mašnicom, ali ipak poklon. A mi ga dovoljno ne negujemo, je li tako? Da, ne cenimo. Ne cenimo. Mi znamo u toku dana šta nam se radi, šta nam se ne radi, šta smo uradili zbog mame, zbog tate, zbog prijatelja, zbog ovoga, onoga, a nije bilo u skladu sa nama. Jer svako to od nas zna, pa zna. Da. I da li mu se ustaje ovoliko ili onoliko i šta mora i šta ne mora i da li baš mora tamo zbog toga i toga, mi smo modelom, bar moje generacije, vaše su mlađe, moje svakako u kući, naučili da živimo više za druge nego za sebe. Od najranijeg detinjstva. A to je kad roditelji kažu malom detetu koje ima, evo ima 2 godine, brže skupi igračke, sad će da nam dođu kumovi, pa će da vide lom. To je totalno pogrešno. Znači, lepo je, ti bi bio srećni ili srećni, ako je devojčica, da lepo središ svoje igračkice i lepše će ti biti u sobi i mama i tata će biti srećni. A to što će da dođu kumovi ili prijatelji, nema nikakve veze. Pa onda, ali tako će da ideš. Pa zar ko će sad sve da te vidi na ulici? A kakve to veze ima? Ako je. Znači, počnemo od najranijeg detinjstva da živimo za druge, a ne za sebe. To se produbljuje sve više i više, a onda gledamo model u porodici. Nije važno šta vam govori majka i otac. Budi ovakva, on kad ti iznervira, ti se okreni, pa ti njemu, pa se naljuti, pa ne znam... Nemoj da izađeš 3 dana na sastanak, ali tako, to su, svi smo to prošli. Uglavnom. A vi vidite kad otac udari pesnicom o sto ili ne mora da udari, da majka već ima podržnjake do kolena i da titra i da nema ljutnje sa njene strane, nego ima, bez obzira kakve su uvrede, stoje postavljen, sve je sređeno, trka je, sad će onda naiđe. U mnogim slučajima to obrnuto, pa to rade muškarci. Ne odnosi se ni na muškarce, ni na žene. A umjesto da kažemo ne. I ne da se ljutimo, razgovor je kruna svega. Znači, jedno je da se malo porazgovaramo oštrije, to je i potrebno i to može da učvrsti ljubav. Ali svađa u smislu uvreda vodi posle u ćutanje. E, kad dođe do ćutanja, onda je sve gotovo. A onda, kad se ne razgovara o suštini, nego se sve to baca po tepih, to samo raste sve više i više, dok ne pukne. Kome će gde pući? Pući će tamo gde je, mi to kažemo, minoris locus resistencije, gde je slaba tačka. Pa nekome je slaba tačka, kao meni, dojka, nekome je slaba tačka neki drugi organ, nekome nisu slaba tačka maligna obolenja, nego neka druga obolenja. Ali u svakoj bolesti, od kijavice do raka, postoji
jedan niz sledstvenih događaja. Znači, svaka bolest je imunološki, endokrinološki, neurološki i duhovno obrađena. I svaka počinje iz glave. Kad se pomislimo, neko kaže, jo, čista mira sam, išao ulicom, padao polom i nogu. Taj čovek se nešto osjeća krivim. Možda uopšte nije kriv, ni za što. Ali ni slučajno što je polo, ništa nema slučajno u životu. Negde u dubini duše, podsvesno, misli nisam dobar i ne treba kvalitetno da živim. Treba da mi nije dobro. I slomino. Hoćete nešto da sakrijete? Ili imate nešto o čemu ne biste želeli sada da pričate? A tu vam je. A opet nećete, ili nije trenutak, ili ste se mnogo zamislili oko toga, promuknete. Mislim, ja sam sad promukla, sam se stvarno nazebla oko svega ovoga, ali da. Kad vidite čoveka koji je promuko, tek iz čista mira, treba da se zapitamo, ima problem. O tom problemu ne želi da priča i treba da mu se pomogne. Možda nisam ja, niste vi, ali ne. Svakako je signal da ima neki problem i da taj problem treba sa nekim da podeli. Znači, svaka simptomatologija ima svoje preneseno značenje. To je izvesno. Isključivosti nema. I ne mogu da kažem, nema apsolutne istine. Ali da svaka bolest je duhovno-fizička matrica, to je izvesno. A sad možemo, ako hoćete, o raku dojke malo da njega. Da, kada je reč o raku dojke. Gde je on tu? On je tu mnogo. Koliko žena je prošlo, okvirno neku orijentaciju, da li imate, koliko je žena prošlo kroz vašu ordinaciju? Imam. Sa rakom dojke. Da, ne okvirno baš imam, dobro, nije u broj baš, ali kada su spremali ova obrazloženja za nagradu i kad se sve to, kad sam je dobila, onda su me oni kazali da su vadili protokole unazad. Ja sam za vreme, znači ja imam 40 godina rada na fakultetu, izvela sam 40 generacija studenata, magistra, doktora nauke i tako, a što se tiče klinike, dok se završi specijalizacija, subspecijalizacija i sve što je potrebno da budete kliničar sa iskustvom, sve skupa, pregledala sam više od 100.000 žena. U 100.000 žena sam pregledala dojke, ali to nije sve rak. A vodila sam, znači, žene sa rakom dojke, više od 60.000 žena sa rakom dojke sam ja vodila, u smislu da im dajem terapiju, da ih kontrolišem kroz njihovu bolest, da ih pratim od saopštenja diagnoze, pa... Pa to je već alarmantan podatak da na uzorku od 100.000 žena preko 50% ima diagnozu. Čekajte, da ne mešamo, ja sam pregledala i 40.000 žena u okviru screening programa svuda po Srbiji u smislu ranog otkrivanja raka. Vi me pitate koliko sam... Ne upoređujete to? Koliko pacijentkinja je bilo sa diagnozom rak dojke? Kod mene sam? Da, 60.000. Za 32 godine 60.000. I kako? Ali čekajte, ne bavim se samo ja rakom dojke. Da, da, razumljivo. Ako me pitate koliko žena generalno boluje od raka dojke, hoćete to da vam da? Pa u Srbiji boluje negde oko 15.000, razboljeva se godišnje oko 4 do 5.000, a ovako, u svetskim granicama, svakog minuta jedna žena se razboli od raka dojke, svakog minuta, i svakog trećeg minuta jedna umre od raka dojke. To je hronična, nezarazna bolest. I alarm je, jer je procena Svetske zdravstvene organizacije, vrlo su alarmantni podaci,
da će se u ovom 21. veku svaka, ranije je bilo 10, a sad se sve više svode podaci da će to biti, svaka 8. do 10. žene razboleti u toku svog životnog života od raka dojke. E, zašto je to tako? Niko ne zna. Znači, mi uzrok raka dojke, niti jednog drugog raka, retko kog, znamo. Znamo da neki virus izazivaju neke oblike malignih obolenja, ali za većinu, posebno solidnih tumora, kakav je i rak dojke, nema glavnog, nema glavnog uzroka. Da ima glavnog uzroka, postojao bi i glavni lek, ali tako? Da, da, logično. Međutim, moguće je da se sa rakom dojke živi normalna starost i da se ne umre od raka dojke, nego od nečeg drugog. Ako se što ranije dijagnostikuje, jer to što ranije stvarno treba da bude mnogo što ranije, i iz dana u dan su te terapijske mogućnosti sve veće, a sve više je definisanih tih biomarkera i molekularne terapije ciljane na baš te ćelije su bolje od prethodnih ili u kombinaciji sa prethodnim, kao što su citostatske i hormonoterapije. A zatim, veliku nadu svi u onkološkim svetskim krugovima polažemo u onkoimunologiju. To je mnogo interesantno kako deluje, ako mislite da će gledalce da interesuje, da kratko objasnim običnim rečima šta je to onkoimunologija. Može, ukratko, pošto bih više o psihološkim nekim momentima. Da. Šta to, zašto je takva budućnost i vrlo je realno da će to biti, samo će mnogo biti skupo. Već ima za neke vrste raka, već postoje takvi preparati. Nema raka dok je naš imunni sistem uravnoteži. Znači, svaki zdrav čovek dnevno stvara ćelije raka, ali imunni sistem zdravog čoveka neutrališa i rak se ne razvija. Kada iz 1000 razloga, a od psihičkih trauma, to su ili akutni ili hronični stresovi, ali hronični na te nane pa na dugačko, a zavisi od konstrukcije ličnosti. Ono što je za mene stres, možda nije za vas. I obrnuto. Sve zavisi od našeg pozicioniranja. Stava prema problemu. I stava i same konstrukcije profila ličnosti. Znači, ali kad se imunni sistem kompromituje, rak kreće. Maligne ćelije nema ko da neutrališe i one kreću da se razvijaju. Same ćelije raka ispadoše pametnije od zdravih ćelija, pa stvaraju, znači naše ćelije stvaraju belančevine, enzime, svakakve stvari, a ćelije raka još više toga svega stvaraju. Pa pored ostalog su se smislile da stvore i stvaraju neke tamo enzime, da ih nije bitno kako se zovu, koji direktno uspavljuju imunni sistem, naš imunni sistem, koji bi trebao da ih ubije. Znači, sama ćelija raka, kao da ima, kao luk i strela, kao da uperi strelu u imunni sistem tog čoveka, evo u moj, moja ćelija raka, uperi strelu u moj imunni sistem i uspava ćeliju, koja da je budna bi ubila ovu ćeliju raka. Onkoimunologija budi ove uspavane ćelije, fenomenalna je koncept terapije i rezultati su ekstremni. I to za metastatske bolesti, što je najteže. Onkoimunologija ima za cilj da te uspavane ćelije u imunnom sistemu probudi, a onda one same ubijaju ćeliju raka. A čime se deluje? Onkoimunološkim preparatima, molekularna terapija. I u početku, kad se ne zna, vi to znate, moja čerka je onkolog koji radi na Imperial College u Londonu, doktorirala je tamo, bavi se onkoimunologijom i rakom dojke i još
radi na Kolumbije univerzitetu u Njujorku i na Harvardu u Bostonu. I preskočila me kao kozlića, na što sam naravno najponosnija na svetu. U stručnosti? U svakom pogledu. Znači, ima više energije od mene, bolje domaćica od mene, više igra. Ja sam mislila da ja mnogo igram, ali ona igra lepše i bolje. Štirka kuhinske krpe, što mi se sviđa. Znači, svaka čast. Da. A u ovome... Tako da u početku, ona je sad meni učitelj za ove nove terapije, da ih razumem prvo. I ovaj koncept je fenomen. I skoro je ona imala pacijenta. U Londonu se na privatnim klinikama rutinski već može da primi ovakva terapija. Naravno, to primaju bogataši. Nijedna zemlja nije dovoljno bogata. Kad krene neka terapija, to su enormne svote novaca u pitanju da bi se vratili ti troškovi, jer mora da se pokriju svi drugi projekti koji nisu uspeli. To se sve natovari onom što je uspelo. Pa posle, kroz decenijama, lek pojeftini. Ne mogu da kažem, mi u našoj zemlji, ono što je standard i u Evropi za rak dojke, zaista sve. Tako da tu nismo ošte... Ovo sam htjela. Znači, rak pluća, čovek je na onkoimunološkoj terapiji, ide na kontrolu za 3 meseca, da ne mora da se napiše radiolog. Pacijent je na onkoimunološkoj terapiji zato što će taj tumor prvo da se poveća, dok se bude ove ćelije iz imunološkog sistema, tumor će se povećati. Pa će taj radiolog možda da kaže, mora doktor, onkolog da vam promeni terapiju, pogoršalo vam se stanje. A naredna 3 meseca se rak istopio. Ona se saopštavala... Impresivno. I daj Bože da to zaživi u razmerama u kojim je zapravo kancer i učestala pojava. To je jedan slučaj. Doktori umeju to da kažu, a to nikad nije dobro. Imao sam ja pacijenta, pa se desilo ovo ono. Ma svi smo imali, postoji samo izlečenje, ali to je promil. Međutim, potreban je ogroman broj slučajeva i dejstva terapije da biste procenili njenu vrednost. A šta je sa dojkom? Već ćemo to. Hoćemo, evo samo ja da pročitam jedno pisamce koje mi je stiglo pred početak ove emisije, a u vezi sa kojim ćemo obradovati jednu gledateljku koja takođe ima rak dojke. Tim kozmetičkog salona Sonja upućuje sve čestitke vama za najviše gradsko priznanje. Dirnuta veličinom i humanošću žene velikana koja je postavila ideal za nas koje gradimo svoj brend u poslovanju. Opomenula je sve da bez humanosti čovek ne može postići ništa makoliko radio i gradio sebe. Ovom prilikom salon Sonja, pružajući usluge paramedicinskog rada koji podrazumeva medicinsku tehniku kamuflažne šminke za sve žene koje su na hemoterapiji ili se bore sa tom bolešću. Salon Sonja daje popust za usluge tim ženama, ženama koje boluju, upravo kada je reč o trajnom šminkanju, o kamuflažnoj šminki koja će takvoj ženi ne samo prijati, već u situaciji kada postaje depresivna, kada se suočava sa gubitkom kose i ostalim problemima, a tiču se izgleda i estetike, biti preko potrebni. Dakle, popust o 60%. A za današnje uključenje, evo jedna gledateljka koja ima... Sonji, znači ona je toliko sofisticirana gospođa i toliko puno radi na sebi i toliko puno zna da je mogla da nam bude sagovornik, a mnogo je hvala, mnoge žene će obradovati jer ništa nije, nema veze. Sve znači i da li je opala kosa i da li su opale trepavice i obrve, sve je toliko važnije nego kad smo zdravi. Evo ukoliko postoji gledateljka koja ima hrabrosti i koja želi da se javi 018 415 0703. Ukoliko imate dijagnozu zvanu rak dojke, javite se. Sonja Pavlović u kozmetičkom salonu Sonja priuštit će vam ipak trajnu šminku koja jeste skupa, ali je vrlo kvalitetan poduhvat za nas same.
možete to da priuštite. Možete da olakšate sebi svoju bolest i da je prihvatite valjda na najbolji mogući način i najbrži. Prvo što će se lepše osjećati, a to je mnogo važno kako se osjećamo i kroz period terapije, a zatim koliko sam ja razumela, to je popust ogroman. Popust od 50% za jedno uključenje danas, dakle za jednu gledateljku, a inače pa za sve... Pa nekih muževi časte za Srpsku Novu godinu. Za sve ostale koje se jave kozmetičkom salonu Sonja, popust od 60% za žene sa ovom dijagnozom. Obrenovićeva ulica 21/1 Niš, telefon 018-257-060. Doktorka, kako ste se osjećali svaki put u tih 60.000 puta kada je trebalo da izgovorite tu rečenicu vi imate rak dojke? Mnogo je važno prvo da malo upoznate, da ne kažete to ovako, ad hoc. Takva dijagnoza nije hitno da se kaže baš istog trenutka. Treba vi sa sobom malo da vidite kakav je to profil ličnosti. Ja nisam psiholog, bolje bi bilo da sam i psiholog i psihijatar uz ovo, ali mi ih jako konsultujemo i često, vrlo smo u saradnji sa našim kolegama iz ove oblasti, ali nažalost ipak se to svodi na hirurge i na nas onkologe koji se bavimo citostatskom hormonu i drugim terapijama. Mi smo tu ti koji će reći i to ne možete da naučite, s tim mora da se rodite ili ne rodite. Zar se to ne uči na fakultetu? Nažalost, to je najbolje pitanje. Nije se učilo. Ja sam bila 8 godina prodekan za nauku i prenela sam iskustvo iz Velike Britanije gde se to uči, a to se zove, predmet se zove prvo kliničko iskustvo. Prvo, mi u Srbiji, bar ja kad sam studirala, ne znate da studirate medicinu do 3. godine. Ubiju vas sa nekim strukturnim formulama od hemije do Boga, Oca, nešto što jedva čekate da zaboravite. To je nekome svakako potrebno ko će se baviti nekim naučnim radom samo, a ne i klinikom. Ali nismo praktičari, još uvek nismo. Mnogo još šta treba da promenimo, mada smo mnogo bolje nego što smo bili, a to je da to dete koje želi medicinu od prvog dana ima kontakt sa pacijentom i sa doktorom, je li tako? A ne da zaboravi, pa se na 2-3 godine tek će ga neko uvesti u propedeftiku, to je prvi deo interne medicine, da vežba. E, mi smo uveli Medicinski fakultet, jedan od retkih u ovoj zemlji, ima predmet prvo kliničko iskustvo, studenti su oduševljeni. Šta to podrazumeva? Mi njima dajemo lični primer, znači držimo im predavanja o komunikaciji, o neverbalnoj komunikaciji koja je mnogo važnija od verbalne komunikacije, o tome šta nije, šta ne bi bilo dobro da ikada u svojoj profesionalnoj karijeri kažu, koliko moraju da budu spremni kad krenu od kuće i da negde ipak stave rajfešlus na svoj privatan život kad se suoče sa svojim pacijentom, a nosimo svi breme svačega, pa se to reflektuje, a tom pacijentu samo još to fali, jer niko nije došao kod doktora zato što mu se pije kafa i da ćaska nego je došlo na problem. Dobro, ali ja sad moram, palo mi je na pamet, zaboravit ću. Da li ne smatrate da je vaša bolest se delom može tumačiti i psihološkim fenomenom, odnosno pojavom kontejnera? Jer vi ste radili sa tim pacijentima i sad koliko god vi imali rajfešlus na sebi i svom privatnom životu i duši, da ne prihvatate... To je prosto neminovnost. To je svako. Nemoguće je da ne prihvatate. Ej, ne treba, nije pametno. Bolje da propustate kroz sebe. I mislim da nije. Pa jeste vi propuštali? Jesam. Da. Ja sam znala da
da mesecima spavam, na primjer, u mislima sa pacijentkinjom. Zove se Maja, iz Bujanovca je, bila je devojka. Htela je da se uda, dobila je rak dojke pred samu svadbu. Ona je ostavila tog verenika, ona, ali gledajte snagu njene ličnosti. Sa rakom dojke posle, ovu veritbu ona raskinula, ne zbog raka. Jednostavno zaključila da to nije čovjek za nju. Udala se, pre njene terapije smo vadili jajne ćelije sa profesorom Ljubićem, smo se radnje oko takvih stvari, ima sad, sad je to još više napredovalo nego pre 20-30 godina, ali suština je ta i mnoge druge, posle svih završenih terapija imaju svoje porodice i decu. Ali naravno da to bi bilo nenormalno, ne znam ko bi to mogao, da vas baš briga, odete kući i smete se, ovde ste dali terapiju, razmišljate da li će uopšte da suda, da li će da rađa. Ne veze, ne mora nikad da suda, ne mora da rađa, ne bude srećena sa sobom, ali da li će da bude. E, to ne možete. Treba da propuštamo svoje brige, a ne da ih potiskujemo. Znači, bolesti nastaju od potiskivanja problema, a ne od suočavanja s problemom. Pa, zato mi kažemo, kad imaš problem, rešavaj ga. Ako ne možeš da ga rešiš, to više nije tvoj problem. U svakom, generalno i u životu, i u privatnom, i u profesionalnom. Šta je ovo sa dojkom? Pa je toliko da je to najčešća vrsta raka u ženskoj populaciji. Znači, rak dojke čini trećinu svih oblika raka kod žena. To je mnogo. A tipologija ličnosti? I to, sad ću vam reći. I šta je, znači, i tipologija ličnosti, koja je kakav, jedan je optimista, drugi je pesimista. Uvek gore prođu pesimisti generalno u životu. Oni uvek nešto, i kosmos postoji. To kako ga mi nazivali dalje, ja ga zovem Bog, ja sam religiozna i ja osjećam Boga u sebi. I volim tog Boga u sebi i volim sve ljude i sve volim. Ja ću uživati sada ovde da me stavite. Mene možda stavite gde god hoćete i da se to nikome ne sviđa, ja ću za 2 minuta da nađem svoju, da mi se sviđa, da mi je baš lepo. Eto tu gde ste me stavili, pada kiša, duva vetar. Sve mu nađete lepotu. Nađe im neku lepotu. Da. Ljudi se razlikuju. Ako je tako već, a opet vas život izdrma, i nikome ni izdrmao, sama sam se izdrmao. Znači, meni, a i svako treba tako da pođe, ja tako mislim, niko ni za šta nije kriv. Znači, to, mene neko terao da prevazilazim situacije koje znala sam da nisu za prevazilažnje. Znači, i to svako od nas zna. Pa i zbog deteta, a to je sve pokriće, to nije tačno. To je nedovoljna jačina ličnosti, to je model patrijarhalni, to je strah od odbacivanja, to je strah od sredine, to je više živim za druge nego za sebe, pa šta će da mi kažu, pa ću da se pravdam tu 100 godina, ne. Nego treba, dok to sve iznaučite, potiskujete danas jedno patološku ljubomoru, pa se pravdate ko ludi dan, noć. To nema veze, vi ne znate kako se zovete. Nema cirkulus vitiozus. Tako je, umorni ste, nema, ne znate gde stojite, a treba tek da se pravdate. A to sluša malo dete, a vi mislite malo pa ništa ne razume, a deca su upijajući umovi. Od embriona dete pamti. A onda se čudimo kad porastu, pa kažemo, Bože, iste greške pravi kao ja. Pa naravno. Da, onda to tumačimo genetikom. A nije. To je model koji smo dali dok smo mi, dok si je gledali, sve jedno što je imalo 2, 3, 4, 7, 8 godina, gleda. Pa kažemo, nećemo da se svađamo pred decom i sve to izigravamo. Pa deca sve znaju, više od nas. Znači, atmosferu u kući mogu da vam, kad bi hteli da budu iskreni, rekli bi vam bolje nego što vi osjećate. Da je to, iako može sve da izgleda bajkovito, dete osjeća osnovnu atmosferu.
sva ta nezadovoljstva i nema srećnog deteta od nesrećnih roditelja. Prema tome, ako nešto vredi, vredi, ako ne vredi, treba da se sruši. Kada je reč o tome kako ste se vi osjećali tih 60.000 puta koje sam pomenula, šta vam je bilo potrebno, kako smognete snagu, a znate šta predstoji, znate kakav plač, pretpostavljam da je plač pravilo. Ono što i učim svoje studente, učila sam kako mislim da treba. Treba da bude još neko prisutan od članova porodice, to bi bilo dobro, da nije ta žena. Najčešće su žene i muškarci oboljevaju od raka dojke, ali ih je neuporedivo manje, to je 1% u odnosu na žene. Znači, dobro bi bilo da je tu, ako je udata, da je to suprug ili ako je odraslo dete, ako nije, da bude neko od roditelja ili neko iz najbližih, ili bar drugarica, neko sa kim je ta osoba prisna. Treba da bude prijatna atmosfera, to ne može da bude na hodniku, da vas vukču, uzgred i usput i da se taj doktor žuri, a pacijent ga vuče za... Kad vidim to na hodniku, to povlačenje za... Dešava se. Nažalost, mnogo se dešava. To smo mi krivi. Tu nema brzine, jer život je u pitanju stvarno. Znači, jedno gledanje u oči i neverbalna komunikacija. Ruka na koleno, da se zagrli ta osoba, ali ne sa sažaljenjem. Dijagnoza, ova i svaka, može da se kaže da bude istinita, ali uz puno i nije lažna nada. Da ima iza toga šta ćete da radite. Samo reći vi imate rak, pa je agresivan, pa je ovakav, pa je onakav, a ništa ne nudite, e, to ne valja. Ali ako kažete, nije baš najbolji rezultat, prva rečenica. Ne sviđa mi se baš mnogo. Sačekat ćemo još dodatne rezultate, ali i po ovome već, malo ipak ostavite, ali i po ovome već, najverovatnije da će to biti rak dojke. Ali, odmah ćemo sada vidimo šta je u vašem slučaju najbolje. Da li da prvo operišemo, pa posle da idemo sa tim terapijama, ili je možda u vašem slučaju bolje da prvo damo terapije, pa onda operišemo, jer u mnogim slučajima je to pametnije. Naravno, to podrazumeva da se uzme isečak prethodno, tkivo, nema dijagnoze raka, ovo je sve orijentacijona dijagnoza i pregledi nas kliničara, i magneti, i mamografije, i ultrazvuci, i markeri, i sve je to prilično sigurno, ali nije apsolutna dijagnoza. Nema dijagnoze dok se tkivo tom korbiopsijom, znači uzorak, ne izvadi, i poglede ispod mikroskopa, a mnogo zavisi i ko gleda. Znači, improvizacija bi trebalo da bude u zdravstvu ravna nuli. To saopštavanje i taj pristup pacijentkinji koja ima dijagnozu rak dojke. Treba da pustite da plače. Koliko se vaš pristup promenio pre i posle vaše bolesti? Ja sam takva bila i pre moje bolesti. Ali kako empatija... Kada ste osetili to na svojoj koži i svojim organizmom preživeli, promene nešto. Naravno, znate šta se promenilo? Promenilo se da sad čujem više, čujem i ono što ne kažu. Empatiju sam uvek imala. Tu ljubav za obolele, bezgraničnu to davanje, ja mislim da mi je, da u mom slučaju, ovo meni zadatak od Boga. To je sigurno. Jer mene niko ne tera kad budem u inostranstvu, pa mjesto da se šetam po muzejima i galerijama, da se javljam našoj crkvi i ambasadi, da sam tu 10 dana i da se nudim da držim besplatna predavanja i pregled za našu dijasporu. A ja to radim 40 godina, svuda u svetu. Bila je jedna simpatična anegdota u stvari, kad je moja ćerka živi 12 godina u Londonu, slučajno sedela sa ambasadorom našim, ne znam, koje godine to bi i koje bi obsadno, nije ni bitno. I ne znam, nešto su pričali, šta ti radiš, ko šta radi. I u jednom trenutku ona kaže da je doktor
On kaže, ja sam ambasador naš u Londonu i jao, vi ste rekli da ste iz Niša rodom, ona kaže, jeste. Jao, kažem ja ovim mojima u ambasadi, jedna bre doktorka koja je tu spremala doktorat pre 30 i više godina, 2-3 puta dođe godišnje, pa ide u crkvu i kod nas dođe i sama još pre nego što, kad planira putovanje, predloži da hoće da drži predavanja iz oblasti onkologije, samo raka dojke, edukaciona za našu dijasporu i pregledi besplatni na rano otkrivanje raka dojke. I ona to žena stvarno ovolike godine radi. Ja kad sam došao, prethodni, i tako se to prenosilo, pa kažu, javljaće se jedna doktorka. A sad sam mi skoro rekao, ta, ko zna kak, šta ima ta u glavi iza svega ovoga. Ta kad nam jednom ispostavi račun, mi nećemo... Pa moja ćerka rekla, ništa se ne zekirite, radi se o mojoj majci, nikad taj račun neće da dobijete. I ja to radim, i ona to radi sad sa mnom 2-3 puta godišnje, svuda gde se nađemo zajedno. Hoću da kažem, kad vam je to tako neko, ko neka misija, niti vas umori, niti naučite da doživite tog čoveka. I mnogo je velika greška, nemojte da plačete, pa šta ako je rak? Ne, treba da plače. I kažete, isplačite se, bit će vam lakše. I uvek kad vam se plače, plačite. Kad vam se smeje, smejete. To grešimo i ovako, kad nam umru najrođeniji. Ne plači. Ma ne, treba da se plače. Znači, svaka tuga treba da se propusti. To je čišćenje duše. Tako je. Ono što ostaje, to je ta energija koja nije prošla kroz nas. E, zašto mama? Znači, ova nezadovoljstva, pa život van naših principa. Znači, ja ako ne želim, ja ako nisam dobra domaćica i ne želim da kuvam, ja treba autentično da napravim takvu porodicu u kojoj će neko drugi da kuva i da mesi, ja da to organizujem, a ako želim, treba to da radim. Ali ako to radim samo zato što to tako treba, svako nezadovoljstvo od najmanjeg pa se penje do stresova, izdaja je najveći problem. Izdaja? Izdaja. U kom smislu? Ako imate poverenja, sad se radi... Ja sam pravila jednu veliku studiju, multicentričnu, na nivou Srbije, u saradnji sa profesorima sa mentalnog zdravlja kliničkog centra. I šta smo videli? Među ženama koje su obolele od raka dojke, u više od 30% se radi o ženama koje su imale problem s partnerom, u smislu rušenja porodice. Ne obične švoleracije. Švolerica sam tamo nešto napravio i nikom ništa. Ali to rušenje porodice, da vas gleda u oči, da sa vama živi, igrate, pevate, letujete, pravite planove i na kraju vam se sruši život, da je dupli život ili trodupli i svašta i se valje iza brda. E, to sve je ide gde? Dojka se zove mama na latinskom i to nije slučajno. To su emocije. Ide u mamu, u dojku. I totalno izmesti energetski balans tih ćelija i sruši imunni sistem i krene u psihičkom, holističkom smislu. I onda kreće ceo taj postupak koji ide do besvesti, ima tu još mnogo šta da se priča, kako ide taj postupak. I to leva dojka, kad su emocije u pitanju i kad u ordinaciji, mi to obraćamo pažnju sada, da li je leva ili desna dojka. Šta znači leva, šta znači desna? Kada su ovakve, kad su te izdaje, ajde, možda nisam adekvatan način našla da kažem izdaja, ali to... Znači nije samo prevara, nego rušenje porodice, porodičnog života. Gubitak poverenja. Da. Znate, nije problem, ne mora niko da se voli celog veka. Ali je red da se dođe i da se kaže, slušaj, zaljubio sam se, zaljubila sam se. Mi ćemo ostati, imamo decu. Svako može da napravi svašta u životu. Ali da vas neko ruši
takvim ponašanjem, eto, ide u levu dojku jer je tu srce. A u desnu? E, u desnu ide kolektivno nesvesno, familijarno nesvesno. Tata tukao mamu, mama patila, bila pepeljuga, baka maltretirala, svekrva maltretirala snaju, mama nije htela da doji dete, hoće da bude vitka, a dete vrišti, a ona ga uspavljuje cuclom ali ga i daje mu veštačku hranu, ali ga ne doji. Znate kakva je ljutnja? Najkomplikovaniji, najkompleksniji odnos je između majke i deteta. Ne između oca i deteta. Bez obzira da li se radi o ženskom ili muškom detetu. Taj odnos majka-dete je jako kompleksan. Od dojenja pa nadalje. O raku debelog creva šta bi sve pričali, zašto ljudi imaju obstipacije, zašto imaju prolive. Ali dobro, nekom drugom prilikom. Sve je psihologija. Jeste. Za najviše 10 minuta moramo da privedemo kraju ovo druženje i obavezaću vas ovako pred kamerama da mi obećate da ćete doći makar još jednom u ovoj godini da nastavimo. Ja volim da pričamo na ovu temu, možda ćemo nešto razjasniti. Apsolutne istine nema, ali ipak ćemo možda postaći ljude da više razmišljaju o svom životu i da gledaju i da ne veruju. Znači, ne treba da budemo nepoverljivi. Pa sve što nam neko kaže, a mi odmah ko zna zašto je to rekao. Ali ne valja ni ova druga krajnost. Ja sam to i sama sebi govorila, to je apsolutna istina, da ću verovatno da umrem kao crven kap. Znači, ako meni kažete da je danas, da je ovo roze, ja neću proveriti. Jer ne mogu da pođem iz tuđe glave da mislim da će neko da me prevari i mi kaže da je to roza, ako nije roza. Ja o tome uopšte ne razmišljam. A imate osobe, imam sreće tu u životu, srećem i ja, koji u svemu vide neku pozadinu. I to nije dobro. Pa dobro, ali to da znači da vi bez zadrške verujete? Ja bez zadrške, to ništa nije dobro. Bez zadrške. Znači, ako meni kažete meni treba to i to zbog toga i toga, ja neću nikad razmišljati da možda je nešto peto u pitanju, nego to je tako. To nije dobro. Kao što nije dobro ni ovi što imaju neku maniju gonjanja, pa ste imali prilike, sede 4 čoveka i pričaju. I jedan ode. Jer ti znaš šta je u stvari ovaj teo da kaže? Ja ga razumem, to što je teo da kaže, rekao je. Neko će reći, ma jobre, to uopšte nije misija, on je u stvari to rekao zbog toga i toga, je li tako? Razlika? Da. Ljudi se u svemu razlikuju. Ali najvažnije je da umemo da praštamo, to je mnogo važno, to nije bez veze uopšte, jer što zbog sebe, ne zbog te osobe. Da. I privatno i profesionalno, ja govorim i o profesionalnom životu, tu šta smo se svi iznagledali. Nekad i oproštajim, u mnogome doprinese izlečenju. Naravno. Da verujemo u Boga, ko veruje, ko ne veruje, ne mora da veruje. Niko neće dokazati ni da Bog postoji, ni da Bog ne postoji. Neki kosmos, nešto postoji. Ali, izvesno, jedna knjiga je jako lepa, preporučila bi ma, svima bi preporučila da je pročitaju, a preporučujem i studentima da pre literature medicinske prvo pročitaju knjigu jer će biti doktori, a ona se zove Ljubav, medicina i čuda. Pisao je dr. Ziegel, onkolog američki. Stvarno, kogod može nek nađe vremena da pročita. Znači, možemo da čitamo i mi koji nismo lekari, razumljiva je. Pa to je beletristika, to nije. E, to vas pitam. Kako se zove Ljubav? Ljubav, medicina i čuda. Ljubav, medicina i čuda. Dr. Ziegel. Poslušajte me, divno bi bilo da većina pročita. Koliko je opasno da doktor umjesto da priđe pacijentu, u viziti, samo otvori vrata ovako, a, dobro se, izađe žena od tog muža koji leži, ima rak, loše je stanje. Doktor, još koliko će onda živi? A ovaj mrtav lador kaže, na primjer, još 2 meseca. Jesmo mi bogovi. Znači, to je tako pogrešno. Verujete da to može da se desi posle? Kosmos je čudo. Znači, ko je nama dao pravo da prosuđimo ko će da žije? Kad vidite da prvo nikad niste sigurni
A Joseph Murphy u knjizi Moć podsvesti upravo nekoliko takvih primjera navodi da su se zaista ti životi završavali u dan i čas kad im je rečeno da će da umru. Zato je to, zato na ovom predmetu pitali ste da sad ih učimo. Da. I da se smeju. Nije sve jedno. Kad uđe u ordinaciju žena, pa vas vidi ovako, ajde ulazi, skide se tamo iza paravana. Pa šta je to? Pa nije došla ona da promeni suknju, nego je došla jer ima fizički problem i psihički. Podjednako su i te kako bitno. Imamo nekog na vezi. Dobar dan. Alo, da li sam u programu? Da, da, izvolite, dobar dan. Dobar dan, želim da pozdravim vas, a posebno vašu doktorku. Hvala vam. Hoćete nam reći vaše ime? Ja sam Eković Mirjana, ali sam samo htjela doktorku da pozdravim zato što poznajem njenu majku, mada, nažalost, nije među nama, ali ipak meni je ona draga, pošto sam ja dobar prijatelj sa njom bila. Hvala. Hvala vam puno na javljanju. Onda, znači, kako sam razumela, onaj popust koji Sonja daje za gledateljku, ukoliko gledateljka koja se javila ima dijagnozu rak dojke, može da ostavi neke osnovne podatke kolegama iz režije ili da se javi naknadno ukoliko se veza prekinula, kako bi iskoristila popust u kozmetičkom salonu Sonja od 50% za trajnu šminku. Kada je reč o ostatku priče, trajna šminka vrhunskog kvaliteta, to ste već čuli, popust za žene sa dijagnozom rak dojke od 60% u ovom salonu, ulica Obrenovićeva 21/1, telefon 018-257-060. A kozmetički tretmani, to je posebna priča od Renew tretmana koji će vas preporoditi u novoj godini. Čućete i u sljedećoj emisiji. Butik Lavli, ulica Nikole Pašića, 23, telefon 512-393. Unikatna ženska garderoba, poput ovog modela koji vidite na meni. Povoljne cene, mogućnost odloženog plaćanja, a ja im se zahvaljujem što brinu o mom izgledu i želim da tako bude u celoj 2018. godini. Shoe Center, obuća visokog kvaliteta modernog dizajna za vas i vašu celu porodicu. Udobnost na prvom mestu i najkraći put do savršenih cipela. Adresa ulica Dušanova 28, Shoe Center 520333. Zimska kolekcija i prolećna kolekcija 2017. Dakle, 50%. Svratite do Dušanove i uverite se u ovako veliki popust. 10, 20, 30% zavisno od modela, a mogućnost plaćanja za modele koji nisu baš na popustu od 50% je i do 24 rate. Toliko je ekipi koja je zadužena za moj izgled. Mislim da je ovo bila emisija iz koje možete da izvučete debelu pouku. Imamo još 2 minuta, doktorka. Ja bih želela jednu poruku. Nova godina je večeras. Da, to sam i htjela da vas pitam. Neki savjet, ukratko, ili ako ne savjet, lepa misao. Vi zaista obilujete ne samo mislima, već prosto stvarima koje sam ja tokom prethodnih sat vremena, verujem i gledaoci, zaista upijala. Ja vam rekao da nemam džepove uopšte za kogu, znači nećemo komplimenti. Bez kurtoazije, zaista. Hvala. Pa prvo, svako onaj ko voli tradiciju, ja je mnogo volim. Osim toga, razlikuju se religiozni ljudi od onih koji idu u crkvu iz tradicionalnih razloga. Svako ima pravo da se ponaša kako u skladu sa sobom. Ja sam jedna i drugo, pre svega religiozna, ali iz tradicionalnih razloga, kogod sebi isplanira večeras da napravi krofne, bit će mu zadovoljstvo, to je sigurno, on je SMS-a za Srpsku novu godinu. Po tradiciji moje pokojne majke, ja mesim krofne tako, što sad sam već spremila pre nego što ste vi došli po mene, male papiriće sa željama, pa se lepo umotaju, stave u male folici i pre nego što se krofna prži, kad narastu, gurnu se da se vidi ko će koju želju izvući, kako će im poslati tu želju čuvaj sa nadom da mu se ostvari do sljedeće Srpske nove godine. A ovako, poruka za sve nas, i mlade i stare, bi bila da stvarno
punim plućima živimo ovaj život, da se radujemo, da sebi pružamo mala zadovoljstva, ona čine ceo život, i da se oblačimo kako volimo. Ako možemo sebi da priuštimo, da priuštimo šta nam se sviđa. Da spavamo u lepim posteljinama, da ih ne čuvamo za posebne prilike. Jer svaki dan je posebna prilika. A ne, ovo neću da nosim, čuvam ga kad pođem ne znam gde. Ovu ću posteljinu da navučem kad mi dođu gosti. Jeste tako. One čaše ću da uzmem za slavu. Ne, neka svaki dan bude srpska nova godina. Baš tako. I neka bude toliko lepa svima kao što ste vi lepi. Hvala vam. Jeste, to je tako. Hvala vam. Hvala na gostovanju i doći ćete mi vi opet. Ja duboko verujem u to. Sa zadovoljstvom. Milo mi je, jako prijatno. Hvala još jednom. Eto, dragi gledalci, bilo je ovo prvo izdanje emisije Život preko reda u 2018. godini. Budite hrabri. Tamo gde ste nezadovoljni, pravite rezove u životu. Oni su ipak bolji od hirurških rezova. Vidimo se za 7 dana. Prijatno.